Juče i danas. Bajke za decu i roditelje. Šetnja u vrtu. Zdravo, ja sam Marko. Tako me zove kod kuće. I na šetnji me također zovu Marko. I u autobusu. Ali retko se vozim autobusom. Vožnja autobusom je događaj. A juče je na izgled bila obična šetnja. Sad razumijem da je ona postala pravi događaj. Zahvaljujući meni, Marku. Mama kaže da je Marko moje ime. I svakog jutra ja, Marko, izlazim iz mekane dekice, objavim sve to da sam tu, doručkujem i krenem u šetnju. Naš mali vrt pored kuće. Danas sam šetao sa bakom i to je promenilo svet. Kako to da promenilo je svet? Pitate se vi. Sad ću vam ispričati. Strpljenje. Vidite li onu kornjačicu tamo? Kornjačicu što jede detelinu i sunča se na toplom suncu. Danas ona samo uživa, ali nije uvek tako bila. Juče je bilo sasvim drugačije. Zatekao sam je u vrlo nezgodnom položaju. Pokušavala je da se popne na prvu stepenicu visokog stepeništa. Dugo je pokušavala. Toliko dugo da sam se umorila posmatrajući je. Igrao sam se loptom, vratio se, ona i dalje pokušavala. Žalio sam cvet u saksiji i svoj čarap, a ona pokušavala je. Stigao sam da se vrati kući i presvučam čarape. Obe. Zašto obe kad sam samo jednu pokvasio? Ali pošto još ne umem sam da ih presvučem, pomogla mi je mama. A mama uvek presvlači obe čarape odjednom. Ja verujem mami. Mama zna sve na svetu. I o čarapama, naravno. Pomogao sam tati da iznese smeće. Vratio se, a kornjačica se i dalje mučila. Na kraju skoro je uspjela. Kornjača je bila mala, a stepenica velika. Nije bila lako. Ali tek što je uspjela da se popne, prevrnula se i pala na svoj oklop. Bespomoćno je mlatarala nogicama, ali nije zaplakala. A okolo nije bilo ni jedne druge kornjače, ni mačke, ni ptice, nikog ko bi joj mogao pomoći. Ni jedne mame. Kako kornjače pravedu čitav dan bez mame? Pogledao sam pravo u baku, podigao ruke, kao što u našoj porodici radimo, u svakoj nejasnoj situaciji, i upitao: Ade? To je značila ajdemo da uradimo nešto na mom jeziku, koji svakim mesecom postaje sve bolje. Mudra baka, koja je bila pored mene, pretpostavila: Marko, razmisli, drugih kornjača nema, mačaka nema, ptica nema, mama radi. Biće koje joj može pomoći, možeš biti ti. Ja? Zaista? Seo sam na travu. Da razmislim. Pogledao sam svoje čarape, a za njima kornjaču. Da, ja sam Marko, mali Marko. Najviše na svijetu sam želio da je uhvatim. Možda čak i ugrizem. Šta ako je bacim? Liznem? Tako sam mislio. Ali baka me odmah provalila i odmahnula glavom, tako da sam shvatio. Kornjaču ne smeju da grizu. Još sam razmislio i potisnuo te želje u sebi. Jednu sam ostavio, novu, da budem to biće koje, jer mogao sam da joj pomognem, da probam. Baka veruje u mene. Probao sam i uspio sam. Shvatio sam, trebalo je pažljivo da je uhvatim, okrenem i stavim na travu. Ništa više. Ja sam malo naglo to uradio, ali baka mi je dozvolila da pomognem sam. Ona se nije mešala. Verovala mi je. Ma koliko da sam osjećao njenu brigu za kornjaču. Živa je i krhka, ponavljala mi je baka. I ja sam to već znao.
Само nije lako upravljati svojom malom snagom. Želja imam mnogo. Snage imam mnogo. A ostalo tek učim. Ali sam se trudio i možda je pokret bio malo nagli. Mislio sam da je gladak i da je kornjača nežna. Dati joj sklonište, prostor za hranu i izbor. To je bilo bitno. A dalje je već sama atpuzala u svoju šetnju. U samom vrhuncu mog podviga spasavanja kornjači otkrilo se da ona može da se brani. Neni kandže i zubići, joj. Ali ja sam to prihvatio i oprezno nastavio da joj pomažem. I šta ako mi je tek godinu dana? Ako nešto možeš da uradiš, probaj. Možda uspe. Ali nešto sam se raspričao. I to nije samo zbog svežeg vazduha. Kod kuće isto ponavljam još jednom i još. Tako bolje pamtim. Šta mogu da kažem? Spasavanje kornjače bilo je uzbudljivo. Ali to je već prošlost. To je bilo juče. Danas nikome nisam pomagao. Danas sam samo mali cvjecić. I mislim da je i to sasvim u redu.